vrdi pare, vrdi pare, odmah, odmah, znači da si izadla pare, nemoš, moram je preveti. Gledaj sad ovo. I evo me opet, nijotkud, gradski seljak je opet tu, znači danas, ko što smo rekli, znači GTA 5 ide, sine, trke, znači Wall Ride, bože sačuvaj, ovaj Wall Ride, sad sam ga igrao, pa težak je da ti reknem, znači težak je haos, ali eto, pokušat ću opet da pređem ovo, nekako sam radio, štimo, šta li sam radio, nemam pojma, uglavnom, uradio sam, znači prekucao sam ovu igricu, bože. Šalim se, ba hajde sad da pređemo na, znači Wall Ride, sine, nema bolje igre i... Ma kak ti bolan, ne možeš ti ovo bolan prije. Znači evo idemo, prva prepreka pređena bez problema. Ajde, idemo dalje. E ovdje sam se bio malo zadržao, ali evo izgleda sam i ovo prekuću. Ali vidiš, nije uzao znači checkpoint, tako mi je i prošli put. Tako znači prešao sve, pizdeknuo vamo. Od cesta, od asfalt, i šta, logično se desla, nisam pokupio checkpoint, jel? Nemojte mi srati. I ovo je, znači, premoćno napravljeno. Gledaj, ba mo šta ti je, bolo, ne, ovo sad sve s prve, znači, prekucanje. Nemoj, ne, et. Nemoj se, znači, šta govoriš kad dobro znaš daš opet. Haj, ne, vesi. Ostavimo smiren, jel? Ko pol smiren. A unutra je kuha, znači počeo sam se znoj, hajde, nema veze. Pićimo dalje. Nemam glavno što se tiče ovog Wall Ride-a. Ma kakvi ba. Nema, šta pričam, šta... Čekaj, prvo ću ovo prijeć, pa ću se onda početi falt, čekaj. Sačkaj se. Hajde, neću falt, neću. Moram se pofalt kad ovo uspijem, šta ću. Znači, ja sam bot, to svi znaju. Evo. Ala bože, sačuvaj, pa šta je? Ne smijem se pal, ne smijem. Definitivno, ne smijem. Aj sad da, aj sad, aj. To su ovo okreće kamera, bo stvorio. Znači moraš pići tvako pravo, evo ga, sad znači mora. To je to, to je to. Ništa, ba šta ti je, ja sam ba najbolji u ovoj igrici. Moram se popalit sad kad sam uspio, jel. Uglavnom, znači ljudi, očekujte sve živo. Sam da mi ovaj kompjuter još popravati kako treba ovdje, evo vidite, tu je nitro, znači mora se tu da proći. Šta ti je, ko je? Ko je to, šta je to, kaži, traži. Ajde još tamo, tu. Nema, ba zapkane ovo, haos, ba ali prelazi, šta ti je, vole, ne može da ja ovo ne priđem. Al' zato vo... Ček, a ja ovdje sam. Al' zato vozim, jel? Vozim haos, živim. Ovdje iskreno da vam kažem, bio sam se zadržao malo duže. Nisam mogao iz prve uspjeti, u stvari, uspio sam iz prve, ali sam ofulo logično checkpoint, jel? Na kak je ovdje se opet zadržat, kako da gledam, znači. Ne može ovo, da iz prve uspiješ, ba ti si pro najveći. Tako sam ja malo prije mogao ispast pro, ali nisam. Jabaj. E, ne možete vjerovat koliko je ovo teško, znači kogod je igrao GTA ove Wall Ride-ove i to, pogotovo ovdje kad je ovako usko. Ne možeš ušicat, bolan, kaki. Ja vidi sad ovo. Ne može. Ti ako hoćeš, znači ti sad u sredini. Ne smiješ ni sekunde naći stik ovaj da koristiš ili na tastaturi, eto, onu strijelcu šta ja znam. No ne smiješ ni sekunde dirnut, ode auto, ode. Drobi se. Evo, malo kak je, ali sad sam znači projski. Prvi put sam se zabio gore opet od onaj štok, odnosno od onu cestu. Tu sam opet dole onda pao i... Hajde ponovo radi. E tu sam se onda zadržao i to poštenski. Ja mislim da je to, hej. Uspio sam Wall Ride-a, sati je, vala, za 4 minute nakon prekuca. Dobro, nisam još naletao skoro pa sam i stigao. I prekucao, znači, bože, eto. Evo ga. To je to, sad još je... Hoćemo... Ma javo, da je lako, da ja to...
Tako se to mora spustiti. Uti zemlje. Udubio. Ma kakvi vam to sam lijevi gore malo blato da nešto. Nije to ništa za istak maraka. Popravak i to je to. Evo vidi šta ću uspio sine. 4.5 minute. Ništa znači. Ništa. Pro. Eto napišite mi sad ispod da sam pro. Čemo li još jedan? Hajde pićimo još jedan online. Ali sad nisam očekivao da ću ja ovo ovako brzo završiti, razumiješ? Znači, zato se sad priprema i drugi volaj, da ovaj drugi nisam igrao, tako da pripremite se eto sad na ovaj drugi volaj. I evo, znači, idemo, prelazimo na sljedeći volaj. Sad ne znam, znači, iskreno vam kažem, nemam pojma šta će me ovdje sad dočekat, ali eto, znači, osuđujemo se, ba idemo, pićimo se redom, bala šta ti je, kad se počne igrat, ma nemam. Kad se snima, odmah je sretan, znači, sad sam sretan kad snimam, boga. Iskreno vam kažem, znači baš volim ovo, jednostavno volim snimat, volim ovako da pričam, ono sam sa sobom ko budala, šalim se, ne pričam sam sa sobom, s vama pričam, trenutno pričam sam sa sobom, zato što ne pišete ništa u komentarima. Evo, znači evo ovo ti je taj, vol raj, šta je ovo, na krovu moraš voz do Estorija. Dokle sad? Okej, sad smo na... Oj, eto, to je ono što ja vama kažem, znači ne smiješ pipni. Ne možeš pricnut vas tik da ti ne crkne odmah sve. Gdje sad? Eto. Majke mi, naš pojma nemam, evo vidiš to sam, ma kak... Ne moram ja ovo znat da ja... Ne smijem se hvalit, zaboravio sam, jer znao sam, znao sam. Ne smijem se hvalit. Znači ispod, dole napisat u komentar debelo. Nemoj se hvalit materije. To mi napišite. Gledaj sad, pulaj. Hajde, scemo, smirem, jel? Čekaj, sad znači nemoguće da opulaš, tu. Ajmo, prelazim, znači ovo najlaganije, ja ne mogu kupoluzi. Auto je kriza, gledaj, znači auspuff 1 ko u mene 10. Dobro, neću, dobro. Ali dobro, sreća, nije puklo auto i pokupio sam checkpoint, to je najbitnije. Šta je sad? Aha, moram se... It was at this moment that he knew. He fucked up. Je ono pisalo da se okrenem, daj ba materije. Nije, ne moram se valjda okrenuti. A jesu vidjeli, znači, strijelce pokazuju prema nazad. Šta je ovo, jel ovo za frkancija neka, šta je to? Sam da teže bude, eto sam. Da ne znaš kuda ćeš, svakako vidi ovo, po krovovima se voza, bok te stvorio još minuti. Još mi zabotažu neku tamo zabijaju, ja ovo znači, bukvalno, samo voziš po krovu, bok te stvorio i negdje po nebesima gore se veriš. Vol rajdove mi daj to, daj samo ne uske, daj samo uske da bude. Pošto ja to najviše ovdje. Eto, sad sam opulo. Gledaj, bo kaki, ba. Ali ne može gore, znači, bukvalno, čitavo vrijeme sam sad nagore išao, ali nije mogao, nije bio brz dovoljno, razumiješ? Znači, ovdje sam se bio već na početku zapriko, tako da nije imao ono, na, da krenu. Ali evo, sad će ovo biti valjda dobro. Ali ovo izgleda neki zaprikan vol raj, dok je ovako ovo nešto dugo. Gledaj. Pa, ebola. Pa ležeći, policajci mi još ovdje postavljaju. Svidjeli kako trese auto, znači, rtrtrtrtrt, ko da sam na vlašću, a ne... Pazi ovo, sad koliko se trese auto, evo. Oj, pogotovo ovdje ti makaki, ovo možeš naći, kuš. Čekaj, moram se sad skoncentrisat. Ajde. Dobro. Gledaj ovo materije. Sad još počeo i sa strane ako, na stranu voze. Znači moram odmah na početku gore, aj ne puno. Tu, dobro je, dobar start. Nemoj sad samo sklizat, nemoj klizat. Znao sam, ovo će, znači, ovdje će se sad zadržat ko nikad, eto. Jer vidim već kako ovo ide.
Moj će vas da ovako proklizava dole. Evo. Ali bukvalno ne možeš, znači, on ide prema dole, ti njega hoćeš lagano nagore, jer ne smiješ brzo, odmah ode, vidjeli ste šta se dešava. Hoćeš pokušat malo kaki, odmah počneš virat, odmah, evo vica. Evo. Dobro, ba što gledaš tamo? Ovako još gore, ne vidiš ništa, Marjan. Kako sam ovo sad uspio, vate. Znači, nisam vidio ništa, gledaj, ovo kaki, ne moš ovo ni ovako uspjeti. Oj, ovo će se sad zadržat, dobro. Ovo će se sad dobro zadržat, to 100%. Ništa, dok ja ovako ovo pokušajem rad, ja ću vama sad ovako pričat, jel, šta će biti tako i obavještenja jednostavno. Znači, morate znat, da ja ovo ne mogu uzeti, ne, šalim se. Morate znat, da mi je kompjuter sad, znači, crko, nemam s čime objavljivat klipove ni ništa. Imam stari laptop, ali on je od 1913. godine. Uglavnom ne funkcioniše, znači to je sporo, to ne možeš, bolan, na njemu ni Hugo ne možeš, ne možeš sliku na njemu skinuti, a kamo šta drugo. Uglavnom sa otim se sad moram zafrkavati da prebacujem klipove i tako to. Uglavnom, spremajte se, znači kad bude sad novi kompjuter došao, omegle druženje, pa live-ovi neki. Pa streamovi, pa de igraj sa fanovima, de, ko fo fanovi, ne valja to govoriti. Ne, šalim se, znači uglavnom, sve živo, znači, bukvalno sad tek krećem, faktički, sa kanalom. Ali eto, ovo još nisam uspio. Ola, Bog te stvorio, pa de ti, sine, idi kupi sebi vozačku opet, ko i ovaj pušta. Kupuje vozač. Tako što u nas kupuju diplome, kaže, kupio diplomu za doktora, pa ubio te Bog, kako ćeš kupiti za doktora diplomu, ba ljude vamo perše, šta ja znam, ubićeš čovjeka, ba moj idi uči tamo. 20 godina moraš minimalno učiti za doktora, ti men tu sa 23 godine ko fol doktorirao, begi on ima sine doktora, on je doktor sa 23 godine. Ja završio osnovnu sa 12, a on doktorirao sa 13. Dobro, sad sam i ja prešao malo srat. Ne može ovo, znači pokušajem, bukvalno ne znam sad da li je do auta ili je stvarno do mene jer sam ja loš. Vjerovatno i to, ali ja mislim i do auta jer gledaj, eto vidite sami, znači pokušam malo nagore ići, odmah to drifta, odmah šlajdra, znači ne možeš normalno živjeti i normalno igrati. Moraš se nervirat, jel? Aj sad, aj, bogat! Evo, ne smiješ nagore, ne smiješ, ne smiješ! A-a, kaki. 7 minuta, već preko 7 minuta pokušajem, odnosno snimam, a ovo već 5 minuta koliko radim. Bukvalno ne može. Evo, sad se držat samo doje, a kaki bola, ma ja još ovi ležeći policajac me ubiši, znači. U noge me ubiši. Ili gume. Ništa, sad znam šta ću te riječi put. Ajde, čao, dej. Sad se fino zaleca, Zara. Sine, sad ću uzet nalet. E, hoću, klinac! Aj, ne mogu se naći ni vratit koliko treba. Dobro, pokušat ću ovako, šta ćeš, eto. Vidite, sabotaža je tu, šta ja mogu reći, šta da ja ovdje radim, boga. Evo, ja pokušajem, znači, ko sav normalan svijet, da uspijem ovo gono, kaki, čim ovdje krene, a gledam i tamo, još ima kijamet, vol rajdova. Ništa, pokušat ćemo još par puta. Dobro, mala i ja kuć, što jest, 90% ja ne valjam. 10% ne valja auto. Ali nije to sad bitno, do auta, znači oni 10%, da oni barem valjaju, ja bi ovo uspio. Znači da auto valja, ja bi uspio. Nije do mene, nije do mene. Evo. O, jes sad do mene, kak sam fino krenuo, hej, ne mogu da vjerujem. Tako fino krenuo, sve. Ništa, ali uglavnom sad znam da mogu uspjeti. Malo prije sam gledao, kak je. Rad. Pokušaj, hej. Nemoj srat materi.
kaki. Eto, ali stvarno, znači, ne možeš, Bog te stvorio, ideš malo nagore, on počne šlajdrati i gotovo ti. Ti spadaš. Treba mi više zaleta, bar ne možeš sa ovim vidjeti. I gotovo, čim skreneš gore, eto ga. Evo, znači, vraćam se opet, pokušavao sam još 3 minute, znači. Neka, jedva uspio, izvinite što ovo niste mogli biti, ali morao sam prekinuti snimanje, nisam ja znao sad da li će ovo trajati 100 godina ili što ja znam, možda samo 3 minute ko što je i trajalo. Ali vidiš, znači vi ste baksuzi, vi ako gledate, ja ne mogu uspjeti. Šalim se. Evo, znači idemo sad dalje, ovo je, ko što Čombe kaže, pussy smoke, znači ovdje nema se šta puno rad, vidiš, to je Laganini. Ja, sad sam mislio sašiti na kraj kad zafrkam sve zato što se hvalim, eto ga, i opet smo završili i ovaj wall ride, znači bože, eto ga, ovdje mi je trebalo sad malo duže, eto vidite, 14 minuta ukupno, nije sad ni to, bože moj, ali eto, hajde, uspjeli smo, to je najbitnije. Uglavnom, hvala vam na gledanju, znači ostavite like, obavezno neki komentar, znači dole napišite da nemaš pojma, evo vidiš, nekom smrdi iz usta ili je neko draufno, nemam pojma dok onako švera. Ništa, eto, to bilo to, hvala vam na gledanju, znači ko što sam rekao, spremajte se sad za gradskog seljaka, znači sad počinjemo tek sa YouTube-om, begi YouTube. Šalim se, znači sad ćemo početi sa otim i redovno da snimam. Pokušavat ću da redovno snimam, znači da barem svaki drugi i treći dan izađi. Uglavnom spremajte se, znači sad za još boljeg gradskog seljaka i pripremite se ovako na klipove nenormalni. Znači, bukvalno imam toliko ideja i svega. Uglavnom, počet ćemo sa otim isto lagano, ali znači sad krijećemo tek sa gradskim seljakom. Hvala vam na gledanju, znači ko što sam rekao, ostavite like i subscribe. Ako ste novi i komentar dole neki, bacite, znači da nemam pojma o ovoj igri i to. I vidimo se ako Bog da u sljedećem klipu.